Ali, hajde, silaz dole, trebam te nešto, hajde, brzo, dolazi. Reci šta je. E, slušaj mi sad, kupio sam Kauflandovu Parkside bušilicu. Top topova. Hajde, molim te, odi, kupi borer. Ja zaborio kupit borer i molim te. Slušaj mi sad, isto Parkside, onu Hiltovku da mi kupiš. Odi gore, uzmi pare i molim te adrese. Hajde. Dobro ti, čal. Šta je borer? Ti meni zezaš, jel? Ja ne znam šta je, ti, šta je? Ti ne znaš šta je borer? Evo, ne znaš šta je ovo? Ne znaš šta je ovo? To... Za kolače da je lakše odrezat. Ne znam. Moje. E, hajde od gore. Sam ću otići u kafan. Sam ću otići to sve uzet. Pa si li ti normalan, evo? Šta kad me ne bude ovdje? Ko će te popriljati sve ovo okolo? Ko? Pa nazvat ću majstor, eto, jednostavno. Šta je drugo? E, znaš šta? Odo sam. Odo sam. Ne da mi se, evo, sam idem u kanfund, jel od tebe nema.